Pomaže Bog, braći i sestre. Ukoliko još niste, predlažem vam da pogledate moj prethodni klip u kome sam objasnio šta su to logičke greške i koja je njihova suština, a takođe i naveo neke vrste logičkih grešaka koje je važno znati, mada nisam uspeo da navedem sve koje sam želeo, budući da je snimak i ovako predugačak. Zbog toga snimam i ovaj, u kome ću pokušati da navedem sve ostale koje sam nameravao i takođe planiram da navedem još neke vrste demagoških taktika koje funkcionišu na sličan način i sa sličnim ciljevima kao logičke greške, samo što u njih zvanično ne spadaju. Pa hajde da počnemo sa logičkim greškama. Ad nauseam ili ti argumenti iz ponavljanja. Na primer, neko dođe i kaže Boga nema. Ja ga pitam, a kako znaš da Boga nema, a on ponovi, Boga nema. Ja ga pitam, da li možeš da dokažeš da Boga nema kada to već tvrdiš, a on ponovi, Boga nema. I tako u krug. Ovo se zove ad nauseam. U prevodu sa latinskog ad nauseam označava raspravu koja traje toliko dugo da izaziva mučninu, a ne vodi nikud. Ad nauseam je ponavljanje jedne te iste tvrdnje umesto iznošenja dokaza za tu tvrdnju. Ovo je nešto što propagandisti rade. Ponavljaju jednu te istu laž, serviraju jedan te isti narativ, sve dok ljudi ne poveruju u njega. Ad nauseam je jedna od retkih stvari koje vas na ovom kanalu mogu dovesti do bloka. Zato što ad nauseam pokazuje nedostatak želje da se učestvuje u argumentovanoj raspravi i želju da se drugima ispira mozak svojim tvrdnjama. A iz istog razloga do bloka vas može dovesti i trovanje bunara. Šta je trovanje bunara? To je vrsta ad hominema, preventivni napad na sagovornika. To vam je ono kada u svoje izlaganje suptilno u ovoj ili onoj meri ubacite neke tvrdnje na račun onih koji se sa njim ne bi složili. Na primer, ateista iznosi nešto u čemu tvrdi da Bog ne postoji, da je religija prevara i usput naziva vernike zanesenjacima ili sujevernim budalama, naziva sveštenike pedofilima u mantijama ili bradatim lažovima i tako dalje i tako dalje. I završava svoje izlaganje sa, a da čujemo sad kakvim će lažima i glupostima oni da se brane. I samim tim on je stavio svog sagovornika u nepovoljan početni položaj. Ako njegov sagovornik bude odgovorio na te suptilno ubačene tvrdnje, on će skrenuti deo pažnje sa onoga o čemu zapravo želi da priča na te tvrdnje, na te gluposti, na te neosnovane ad homineme. Sa druge strane, ako on ne odgovori na te tvrdnje, automatski neopredeljena publika ima lošu ideju o njemu. Bar suptilno u njihove umove se unosi sumnja na račun sagovornika i samim tim opet njegov argument je oslabljen. Prema tome, ovo je veoma podmukla, a jednostavna taktika i zbog toga oni koji se uporno služe njom brišu se sa kanala. A na sličan način, mada ne toliko podmukao, funkcioniše i napunjen jezik. U pomenutim primerima se vidi ova greška u sklopu trovanja bunara. To podrazumeva korišćenje reči sa određenom usađenom konotacijom kako bi se u publici izazvala određena emocija ili pozvalo na određeni stereotip. Na primer, reč koja se danas često zloupotrebljava jeste fašizam. Većina ljudi koji ovu reč zloupotrebljavaju i većina onih koji je slušaju zapravo ne znaju precizno kako bi definisali fašizam. Samo znaju da je to nešto loše. I onda kada vi predlog svog sagovornika nazovete fašizmom, publika odmah zauzima gard. Međutim, u većini slučajeva korišćenje napunjenog jezika nije baš ovoliko očigledno. Vi možete da koristite napunjeni jezik kako biste rekli istinu, ali izazvali u publici željenu emotivnu reakciju. Na primer, zamislite dva politička protivnika, dva protiv kandidata, kako uzimaju pare od nekih financijera.
I sada jedan od njih za sebe kaže: bio sam kod uglednih preduzetnika da im predstavim svoje planove i oni su mi pružili podršku. A onda se okrene i za svog protiv kandidata kaže: bio je kod tajkuna da im obećava kule i gradove i uzeo je od njih pare. Sad, kada je on u pitanju, onda su to ugledni preduzetnici, kad je njegov protivnik u pitanju, onda su to tajkuni. Kada je on u pitanju, onda je on predstavio planove, kada je njegov protivnik u pitanju, onda je on obećavao kule i gradove. Kada je on u pitanju, onda je dobio podršku, a kad je njegov protivnik u pitanju, onda je uzeo pare. Međutim, i jedan i drugi su faktički isto uradili. Napunjeno pitanje ima slično ime, ali nije ista stvar. To je faktički tvrdnja koja se maskira u pitanje ili je u njega ugrađena. Naprimer, pitanje da li si prestao da biješ ženu napunjeno je pretpostavkom da je sagovornik tukao svoju ženu. Jedan primer koji se danas često čuje jeste koliko te plaćaju. I to pitanje je napunjeno pretpostavkom da sagovornika neko plaća da govori to što govori. I sad, sagovornik može veoma jednostavno da odgovori na ta pitanja, da kaže pa niko me ne plaća ili ja nikada nisam tukao svoju ženu, ali onda taj koji je izneo to pitanje može da ga savlada na nekoliko načina. Može da ga optuži kako izbegava pitanje i da insistira na jednostavnom odgovoru ili reci brojku ili odgovori sa da ili ne, ili da mu kaže pa naravno štiti svog poslodavca ili da ne završi u zatvoru ili nešto treće. Naravno, postoje ljudi koji su plaćeni da šire određenu priču, da guraju određeni narativ, ali čak i ako vi imate dokaze da je vaš sagovornik plaćenik, to vas ne oslobađa dužnosti da odgovorite na njegove argumente ako želite nekoga da ubedite da to što on priča nije tačno. Ekvivokacija ili dvosmislenost je dvosmisleno tumačenje reči. Naprimer, Pera nema ništa osim para. Najverovatnije čovek koji je izneo ovu tvrdnju hteo je da kaže da Pera nema ništa osim novca, nema ljubav, nema porodicu, samo ima novac, jel? Međutim, njegov sagovornik može ovu rečenicu da protumači potpuno drugačije. On reč para, umesto kao sinonim za novac, može da protumači kao jednu valutu koja više nije u upotrebi. Pa onda da kaže sledeće: ako Pera ima para i ništa drugo, a para više nije u upotrebi, to znači da je Pera siromašan. Iako izvorna tvrdnja kaže upravo suprotno. Ovo je naravno banalan primer, ali u praksi se ova logička greška često koristi, posebno u debatama između vernika i ateista. Naprimer, slobodna volja je filozofski koncept koji kaže da svako od nas ima slobodu odlučivanja kako će da postupi. A kada vi kažete nekom ateisti da je svim ljudima Bog dao slobodnu volju, on ume da kaže: a jel možda i žrtvi silovanja dao slobodnu volju? Zato što on tumači koncept slobodne volje na drugi način. On slobodu volje izjednačava sa slobodom u fizičkom smislu. I samim tim on je pogrešno protumačio ovaj koncept. I sada kada vi objasnite takvim ljudima šta je u stvari sloboda volje, većina njih će reći: aha, u redu, prihvatam, i nastaviti dalje svojim putem. Međutim, naći će se neki koji će onda vas da optuže za ekvivokaciju. Vi izmišljate reči, ali to nije ekvivokacija. Vi imate apsolutno pravo da izmislite neku svoju reč i da kažete nekom drugom definiciju te reči, iako reč slobodna volja postoji u raznoraznim rečnicima, imate čak i članak na Wikipediji, ali ajde. Ekvivokacija postaje ekvivokacija tek onda kada se različito tumačenje reči koristi kao dokaz da vaš sagovornik nije u pravu. Argument iz porekla ili ti genetska greška je nekad vrsta ad hominem, a nekad pozivanja na autoritet. To vam je ono kad se poreklo tvrdnje koristi da bi se odredila njena istinitost. Naprimer, Bibliju su pisali neobrazovani pastiri iz pustinje prema tome kako ona može biti istinita. Ili recimo,
mama mi je rekla da Boga ima, prema tome kako je moguće da ga nema, mama me ne bi lagala. To vam je argument iz porekla. Međutim, ako bismo išli tom logikom da nešto možemo da dokažemo ili opovrgnemo na osnovu toga odakle potiče, onda svaku tvrdnju na ovom svetu možemo proizvoljno ili da potvrdimo ili da srušimo, zato što niko od nas nije savršen. Svakome od nas možete da nađete neke mane, a čak i ako ne možete da nađete mane čoveka koji je izneo tu tvrdnju, možete da kažete taj čovek je Albanac, Albanci su takvi i takvi, prema tome nemojte da verujete u to. Pozivanje na prirodu je tvrdnja da je nešto dobro samo zato što je prirodno. Ovo je argument koji se danas najčešće čuje od onih koji se zalažu za legalizaciju marihuane. Marihuana je prirodna, prema tome marihuana je dobra. Međutim, ako idemo tom logikom i bunike su prirodne, jel to znači da su i bunike dobre? I otrovne pečurke su prirodne, jel to znači da su i one dobre? A knjiga, na primjer, knjiga nije prirodna, jel to znači da su knjige loše, da treba sve knjige da spalimo? Apsolutno ne. To da li je nešto prirodno ili nije, nema nikakve veze sa tim da li je to dobro ili nije. I ovo je jedna stvar koju nas i Biblija čak uči. Iako je sve što je Bog stvorio dobro, prvim grehom njegova priroda se ukaljala i od tada nije sve što je prirodno obavezno dobro. Pozivanje na novitet ili tradiciju. Pozivanje na novitet je tvrdnja da je nešto tačno ili bolje samo zato što je novo ili moderno. To je ono kad ljudi kažu ovo je 21. vek, kako možeš da budeš hrišćanin ili nacionaliste ili šta god. Ali ništa bolje nije ni pozivanje na tradiciju. To je ono kada se misli da je nešto dobro ili poželjno samim tim što je staro ili ustanovljeno. Naprimer, naši preci su verovali u neku vrstu Boga, kako možeš da ne veruješ i tako dalje i tako dalje. Očigledno, pozivanje na tradiciju ili novitet nije nikakav argument, ali opet da me ne razumete pogrešno. Ne mora to da znači da nešto što je moderno jeste obavezno loše ili da nešto što je tradicionalno jeste obavezno loše. Ne. Većina tradicionalnih stvari su zapravo dobre i većina modernih stvari su zapravo dobre. Ali, da biste vi dokazali da je nešto dobro ili loše, ne treba to da uradite pozivanjem na tradiciju ili na novitet, nego argumentima. Zabluda kontinuuma jeste tvrdnja da nema razlike između dva ekstrema jer se ne može definisati gde tačno jedan prelazi u drugi. To je greška na koju se ateisti pozivaju i kad treba i kad ne treba. Naprimer, kada se priča o abortusu, pa protivnik abortusa kaže abortus je ubistvo zato što su fetus i beba jedno te isto, ako nisu, definiši u kom momentu fetus postaje beba. To je zabluda kontinuuma, zato što ne postoji tačno definisan moment, ali to ne znači da ne postoji moment u kome fetus više nije fetus nego beba. Ali, ateisti vrlo često znaju da optuže protivnike abortusa za zabludu kontinuuma, čak i kada za to nema prostora. Naprimer, kada neko dođe i kaže ne znamo u kom tačnom momentu fetus postaje beba, ali postoji oblast psihologije koja se zove prenatalna psihologija, preko koje je dokazano da u relativno ranim stadijumima trudnoće beba ima svest i da se neka sećanja koja nastaju u to doba prenose i na nju kada postane odrasli čovek. Budući da je to dokazano, a mi ne znamo tačno kada, ja mislim da abortus ne treba da bude dozvoljen zato što je to potencijalno ubistvo. Ako ovako nešto kažete, mnogi ateisti će vas optužiti za zabludu kontinuuma, pritom ne shvatajući šta zabluda kontinuuma zapravo jeste. A ovo drugo nije zabluda, nego valjan argument. Post hoc i cum hoc greške. Post hoc ergo propter hoc u prevodu posle toga, dakle zbog toga, je tvrdnja da postoji uzročno-posledična veza između stvari koje se dešavaju jedna posle druge. Naprimer, petao je kukuriknuo, nakon toga sunce je izašlo, prema tome sunce izlazi zato što petao kukuriče.
Srodno ovome je cum hoc ergo propter hoc, sa tim, dakle, zbog toga, to je tvrdnja da su uzročno-posledično povezane dve stvari zato što se dešavaju istovremeno. Naprimer, Pera se onesvestio dok se brijao, prema tome Pera se onesvestio zato što se brijao. Međutim, niti Petlovo kukurikanje čini da sunce izađe, niti Perino brijanje čini da Pera gubi svest. Argumentum verbosium ili ti dokaz zastrašivanjem je predstavljanje navodnog dokaza na taj način da publika nije sposobna da shvati šta je rečeno. Znači, koriste se komplikovane reči i izrazi većini publike nerazumljive, da niko ne bi hteo da bilo šta dovodi u pitanje, da ne bi ispao glup, jel te, pri čemu govornik ispada pametniji nego što zapravo jeste, a još bonus poeni ako taj govornik ima neki autoritet da na ovaj ili onaj način kazni nekoga zbog neslaganja sa njim. I tako, govornik priča gluposti, a publika samo ćuti i u najgorem slučaju čak i aplaudira. Tako, na primer, dođe neki profesor i kaže Srbija treba da uđe u NATO zato što su najbogatije države na svetu članice NATO. Sad, ako ste imalo pratili do sada, očigledno vam je da je ovo u isto vreme logička greška zvana teksaški revolveraš i logička greška zvana post hoc. To vam je više nego očigledno. Ali ako on to kaže na ovaj način, Srbija treba da uđe u NATO jer Severnoatlantska alijansa pokazala se kao apsolutna prekretnica u imovinskom stanju zemalja koje su se učlanile u pomenutu alijansu, što je evidentno nakon kompleksnih analiza geopolitičkih, ekonomskih i socioloških faktora datih zemalja, te bi ulaskom u dotičnu i našoj zemlji bilo omogućeno da dostigne imovinsko stanje koje bi je učinilo konkurentnom pomenutim zemljama. Ako se ovim rečima kaže ista ona tvrdnja, onda nije toliko očigledno šta je u pitanju i to se zove argumentum verbosium. Taj argumentum verbosium još je efikasniji ako je u pitanju neki profesor na faksu, na primjer, koji može da se pobrine da nikada ne položite njegov predmet ako se ne složite s njim. Naravno, ja vam ovde ne govorim da treba da se svađate i prepucavate sa profesorima. Apsolutno ne. Ali nemojte da ćutite kao zaliveni. Ako vam nešto nije jasno, postavite pitanje. Jer, zapamtite, subverzivni govornici su oni koji računaju na ćutanje svoje publike. Preobiman izuzetak je greška pri kojoj se navodi pravilo i priznaje da postoje izuzeci, ali se sagovorniku nameće utisak da izuzeci nisu zastupljeni koliko jesu. Naprimer, Srpska pravoslavna crkva je potpuno beskorisna, izuzev što čuva sistem vrednosti, nudi savete, okuplja narod i bavi se humanitarnim radom. Razumete? Znači da jednu od tih stvari samo radi Srpska pravoslavna crkva, ne bi se moglo reći da je beskorisna, ali ona radi sve to i sve to se unapred zanemaruje da bi se tvrdilo da je crkva beskorisna. Da dam još jedan mnogo suptilniji, možda bolji primer, neki činovnik Sjedinjenih Američkih Država dođe i kaže Sjedinjene Američke Države se uvek zalažu za pravdu i demokratiju, osim onda kada to nije u skladu sa našim interesima. Vidite šta su ovde uradili. U prevodu, u praksi, Sjedinjene Američke Države uvek imaju neki interes i uvek postupaju u skladu sa svojim interesima. Prema tome, ti momenti kada Sjedinjene Države čine suprotno svojim interesima, ako uopšte i postoje, mogu se zanemariti, ali ovo publici rečeno na taj način da ispadne da je upravo suprotno. Posebna molba je primjena duplog standarda navođenjem nekog izuzetka od pravila ili principa bez obrazloženja zašto bi ga trebalo uvesti. Naprimer, idete vi nekim putem, prilazi vam neki starac i kaže zabranjeno ići ovuda. A vi mu kažete, pa ako je zabranjeno ići ovuda, otkud onda vi tu? A on kaže, ja sam se borio protiv Švaba, ja mogu da idem gde god hoću. To je posebna molba, ali pre nego što nastavimo da vam prvo objasnim šta posebna molba nije, pošto je mnogo onih koji imaju pogrešno razumevanje ovog koncepta. Kada bi vam taj starac rekao da je on vlasnik tog zemljišta
pokazao dokaz, evo ja sam vlasnik, i rekao da on ima pravo da odlučuje ko sme, a ko ne sme, to ne bi bila posebna molba. Jednostavno, on je gazda, bit će kako on hoće. Da vam taj starac argumentovano objasni zašto bi samo veterani Drugog svetskog rata smeli da idu tim putem, to ne bi bila posebna molba. Da vam pokaže znak na kome piše samo za veterane Drugog svetskog rata, to ne bi bila posebna molba. Ali video sam da neki toliko pogrešno razumeju koncept posebne molbe, da kao primer posebne molbe daju rečenicu sve što postoji ima svoj uzrok osim Boga. Ova rečenica može biti posebna molba samo i isključivo u jednom kontekstu, kada pokušava da se koristi da bi se ubedio sagovornik da Bog postoji. A ne znam da li je iko ikada tu rečenicu iskoristio u tom kontekstu. A opet, čak ni onda nije posebna molba ako se nastavi argumentom, kao što je, na primer, nepokrenuti pokretač, čiji je cilj da pokaže da ako krenemo od stanovišta da sve što postoji ima svoj uzrok, dođemo kad tad do paradoksa i taj paradoks neki nazivaju Bogom. Ukratko, posebna molba jeste logički ekvivalent zahtevanja posebnog tretmana, a to je neprihvatljivo. Crvena haringa ili irelevantan zaključak. Podvrste ove greške sam već pominjao, svođenje na apsurd, ad hominem i tako dalje. Crvena haringa je opšti naziv za svaku vrstu logičke greške koja se svodi na odvraćanje pažnje od teme diskusije. Na primer, ja diskutujem s nekim ateistom i on kaže verovanje u Boga je stvorilo više zla nego dobra. Ja mu na to odgovaram, a šta je to zlo i dobro? Ako ne postoji neka vrsta Boga ili više sile, onda su dobro i zlo subjektivne stvari, ne postoji objektivno dobro i zlo. A on mi na to odgovara, ma nemoj, hoće popovi u Audijima da nas uče šta je to dobro i zlo. Ova treća rečenica je primer crvene haringe. U prve dve rečenice vodila se polemika oko toga da li je verovanje u Boga dobro i zlo i da li postoji dobro i zlo ako ne postoji Bog. Međutim, u ovoj trećoj rečenici on je počeo da priča o navodnoj korupciji sveštenih lica, zanemarujući ono prethodno i na taj način skrenuo temu i zato je to crvena haringa. Ovaj vid crvene haringe može da prevari publiku, pa nekad čak i sagovornika, da ima neke veze sa originalnom temom rasprave, međutim, to je promena teme. Međutim, logičke greške nisu jedine tehnike kojima se sagovornik ili publika mogu izmanipulisati, tako da ću navesti još nekoliko zavrzlama koje demagozi koriste sa istom svrhom. Filibaster u zakonodavstvu jeste pravo na neograničeno dugačku raspravu. Zbog česte zloupotrebe tog prava, filibaster je promenio značenje i u novom smislu znači upravo ta zloupotreba. Dakle, filibaster jeste preobimno i preopširno izlaganje sa ciljem opstrukcije svrsishodne rasprave. Na primer, neki pripadnik upravnog odbora neke kompanije predloži da se postave kamere. Međutim, Žika, koji je isto član tog upravnog odbora, ne želi da se postave kamere i on sada, pošto zna da će postavljanje kamera biti izglasano ako dođe do glasanja, počinje da priča od Kulina Bana preopširno. Te ja kad sam bio mali bilo je ovako i ovako, pa moj tata kad je bio mali bilo je ovako i ovako, sve navodeći neke razne primere zašto su kamere u stvari loše, sve dok ne dođe do toga da je prošlo radno vreme i njegove kolege ne žele više da ostaju u firmi i šta se dešava, rasprava se odlaže za sutra i do glasanja ne dolazi. E to vam je, braćo i sestre, filibaster. A u neku ruku sličan filibasteru je i Gišov galop. To vam je ono kada zaspete svog sagovornika gomilom argumenata u isto vreme. I sad, ovi argumenti su pojedinačno možda slabi i vaš sagovornik bi možda mogao da odgovori na svaki od njih kada bi imao dovoljno vremena da razmisli. Međutim, ako vi njega zaspete rafalnom paljbom ovakvih argumenata,
on jednostavno ne može sve da ih pohvata. Ne može da odgovori na svaki pojedinačno i sigurno će neke od njih propustiti, prevideti i tako dalje, ili bar neće imati spreman odgovor na njih u momentu i onda publici deluje kao da on nema šta na to da kaže, te prema tome vi ste u pravu. Naprimer, ako svemoćni Bog postoji, on je zao, on dopušta da deca umiru, da mi koje navodno voli budemo toliko nesrećni. Ne da nam krila da letimo ili škrge da možemo u vodu, šalje dobre ljude u pakao jer ne veruju u njega. Traži pare za crkvu umesto da ih stvori sam, dozvoljava da se čini zlo u njegovo ime. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Na svaki od ovih iznetih argumenata pojedinačno, poprilično je jednostavno odgovoriti, to sam ja na ovom kanalu i činio, ali kada ih ovako sve jedan za drugim odjednom iznesete, sagovorniku je kao prvo veoma teško da ih uopšte sve pohvata, a ne kamoli da na svaki od njih u momentu odgovori. I onda, nakon što se primenili ovakav Gišov galop, publika stiče utisak da ste vi u pravu, čim vaš sagovornik nema šta na to da kaže. Međutim, čak i kada je u pitanju rasprava u pismenom obliku, Gišov galop može da se primeni tako što se priča raširi do te mere da je vašem sagovorniku potrebno mnogo više vremena da odgovori na vaše argumente nego što je vama bilo potrebno da ih otkucate. I na taj način vi ste u svojevrsnoj prednosti. Obasipanje pitanjima ili sea lioning je tehnika koja se koristi za trolovanje koliko i za manipulaciju. Sea lioning je termin izveden iz engleske reči za morskog lava, sea lion, po web stripu u kome žena izjavljuje da ne voli morske lavove, na što je morski lav upada u kuću i po ceo dan je spopada i zlostavlja pitanjima, tražeći da obrazloži svoj stav govoreći da samo želi da diskutuje i optužujući ženu i njenog muža da se ponašaju razdražljivo i necivilizovano. Obasipanje pitanjima, dakle, je taktika manipulacije pri kojoj vi svojoj žrtvi postavljate bezvezna pitanja na koje odgovore možete saznati bilo gde, čak i bez te osobe, ali vi svejedno ta pitanja uporno postavljate i uporno tražite dokaze i obrazloženja gde za njih nema nikakve potrebe. Naprimer, ja kažem ja sam hrišćanin, a dođe mi neko i kaže a šta je to hrišćanin? Pa ja mu odgovorim, a on onda redom, a ko je to Hristos? A kako znaš da je Hristos umro na krstu? A jel ima dokaza da je Hristos vaskrsao? A ko su to apostoli? Jesi ih ti znao lično? A kako onda znaš da apostoli govore istinu? A zašto veruješ u nešto za što nemaš dokaze? Da ti nisi možda mentalno poremećen? A šta ako je to tvoje duhovno iskustvo samo halucinacija? I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje u nedogled. I ako vi u bilo kom momentu odbijete s njim dalje da se terate, on će vas da optuži za nespremnost na argumentovanu diskusiju, kako ste bezobrazni, neprijatni i neracionalni. Prema tome, sa ovakvim ljudima uopšte ne treba ni zalaziti u neke dublje rasprave, sve dok se ne potvrdi da su oni voljni da zapravo u njima učestvuju, umesto što samo postavljaju pitanje. I tako, braći i sestre, mislim da sam pokrio sve ono najvažnije. Ako mislite da sam nešto slučajno zaboravio što se tiče logičkih grešaka ili drugih vrsta demagoških taktika, slobodno ostavite komentar, pa ko zna, ako se toga dovoljno nakupi, možda bude u nekom od sledećih snimaka, a do tada ono što je najbitnije je da se čuvate, da ne dozvolite da vas bilo ko prevari i da nikada vi ne pokušavate bilo koga da prevarite, nego ako vodite bilo kakvu raspravu, vodite je smireno i argumentovano i istina će kad tad izaći na videlo.